Dame i gospodo, postoji jedna stara izreka. Tišina je zlato. Možda ste je čuli mnogo puta. Ali danas želim da je osjetite. Želim da shvatite zašto je ćutanje o svojim planovima jedna od najmoćnijih odluka koje možete doneti u svom životu. Vidite, živimo u vremenu gdje svi žele da govore, svi žele da podele, svi žele da budu viđeni. Danas nije teško saznati šta neko radi. Dovoljno je da otvorite njihove profile na društvenim mrežama i sve je tu. Snovi, planovi, ciljevi. Ljudi objavljuju svoje početke čak i pre nego što su napravili i jedan korak. Ali ono što niko neće reći, ono što mnogi neće priznati, jeste da pričanje o onome što tek planirate da uradite može da ubije vašu motivaciju. Zašto? Zato što mozak dobija lažnu nagradu, dobija osjećaj kao da ste već postigli nešto samo zato što ste to rekli. I odjednom entuzijazam splasne. Zato danas želim da pričam o tišini. Ne o tišini koja znači prazninu, ne o tišini koja znači slabost, nego o tišini koja znači unutrašnju snagu. Tišina je prostor gdje snovi rastu. Tišina je prostor gdje se ideje rađaju i oblikuju. Tišina je prostor gdje rad postaje svetinja. Kada ne govoriš svima šta radiš, ti oslobađaš sebe. Ne moraš da se pravdaš, ne moraš da objašnjavaš, ne moraš da dokazuješ. Radiš. Samo radiš. To je ono što su znali svi veliki ljudi. Tesla nije trčao po svetu vičući o svojim idejama. Radio je, gradio. Jobs nije svakog dana najavljivao šta će Apple napraviti. Čuvao je svoje misli, pravio ih realnošću, pa ih onda pokazao svetu. Sportisti koji osvajaju zlato nisu oni koji su stalno pričali o svom treningu. Oni su trenirali. Tiho. Dosledno. Zato vas danas pozivam da upoznate tu moć. Moć tišine. Možda se pitate, zašto onda toliko pričamo o onome što planiramo da uradimo? Zato što to hrani naš ego. Zato što nam daje privid da smo već nešto postigli. Zato što želimo priznanje pre nego što smo zaslužili rezultat. Ali to je opasna igra, jer svaki put kada previše podelite, vi dajete deo svoje energije. Svaki put kada objavite svoj plan, vi skidate deo svoje odgovornosti. Svaki put kada se pohvalite pre nego što ste završili, vi sami sebi uzimate snagu da to stvarno i ostvarite. A kada se ta energija raspe, ostajete prazni. Motivacija nestaje. Znate šta je najveći luksuz? Kada ne moraš da objašnjavaš ko si i šta radiš. Kada to govore tvoji rezultati. Dođe dan kada ne moraš da kažeš ja sam to i to. Ljudi će vidjeti. Dođe dan kada ne moraš da kažeš evo šta planiram. Oni će znati. Ali do tog dana vodi jedan put. Put rada u tišini. Tišina ne znači da si slab. Tišina znači da si mudar. Tišina znači da znaš da energiju treba da čuvaš za ono što je važno, za dela. Kada ne govoriš svima šta radiš, oslobađaš se i od tuđeg mišljenja. Jer jednom, kad ljudi znaju tvoj plan, oni ga komentarišu. Sudije postaju glasne, kritičari se javljaju. To je nemoguće, zašto to radiš? Pa zar ne bi bilo bolje da... I sve to može da te uspori, može da te slomi pre nego što počneš. Ali kada niko ne zna, tada nema ko da te ometa, nema ko da ti uzima snove, nema ko da ti oduzima veru. Ti i tvoj rad. Samo to. Raditi u tišini znači da tvoj život postaje unutrašnji projekat. Znači da zapisuješ svoje ciljeve, ne da ih objavljuješ. Znači da gradiš svoj plan, ne da tražiš odobrenje. Znači da znaš zašto radiš i da ti potvrda drugih više nije potrebna. Zato, od ovog trenutka, probaj nešto. Ne govori nikome, ne deli, ne objavljuj. Radi. I gledaj šta će se desiti za 6 meseci,
za godinu dana, za 2. Gledaj kako tvoji rezultati postaju glasniji od bilo koje reči koju si mogao izgovoriti. Ljudi će vas pitati, gde si bio sve ovo vreme, a vi ćete se samo nasmejati, jer ste radili, jer ste gradili, jer ste ćutali. I sada neka vaši rezultati govore. Znaš, kada sam prvi put čuo rečenicu, ne govori ljudima šta radiš, pusti rezultate da pričaju. Pomislio sam, ali zašto? Zar nije bolje da ljudi znaju, da me podrže, da me ohrabre? I onda mi je jedan stariji mentor, čovjek koji je u svom životu izgradio kompanije vredne milione, rekao, Jim, reči su kao par u čajniku. Kad je pustiš previše, ništa ne ostane za ključanje. Tada sam razumeo, pričanje o onome što tek treba da uradimo često izbaci paru iz našeg sistema. Ostaneš bez pritiska koji te pokreće. Imam jednog prijatelja, nazovimo ga Marko. Marko imao fantastičnu ideju za biznis. Svima je pričao o tome. Na svakoj večeri, na svakom okupljanju, na svakom ručku. On je govorio, pokrećem biznis, pokrećem nešto veliko, ovo će promeniti sve. Ljudi su ga slušali, klimali glavom, neki su mu aplaudirali, neki ga i kritikovali. I znate šta se desilo? Godinama kasnije biznis nije postojao. Zašto? Jer je Marko sve što je imao istrošio na priču. On je dobio aplauz pre nego što je uradio i jednu stvar. I njegov mozak je mislio da je posao već završen. A onda imam drugog prijatelja. Njega ste verovatno vidjeli u novinama, ali ja ću ga nazvati jednostavno Ivan. Ivan je imao viziju, veliku, ali nije pričao, nije nikome govorio šta radi. Kada bi ga pitali, čime se baviš, on bi samo rekao, radim na nečemu, vidjet ćete. I radio je, tiho, godinama. I onda jednog dana izašao na tržište sa proizvodom koji je promenio industriju. Ljudi su mislili da je uspeh došao preko noći, ali nije. Bio je to rad u tišini. Rad bez potrebe za odobravanjem. Rad koji je hranio njegovu ideju, a ne njegov ego. Vidite, tišina vas štiti. Štiti vas od onih koji ne veruju u vas. Štiti vas od onih koji bi vas obeshrabrili. Štiti vas čak i od vas samih. Od vaše potrebe za priznanjem pre vremena. Zato volim da kažem, ako ti je san važan, čuvaj ga kao dete. Ne izlaži ga buci sveta dok ne ojača. Znam šta mislite. Lako je reći, ali kako? Evo nekoliko načina koje sam naučio od svojih mentora i koje sam primjenjivao. Prvan, iši. Ne govori. Sve ideje koje ti padaju na pamet, sve ciljeve koje želiš da postigneš, stavi ih na papir. Papir te neće osuđivati, neće ti se smejati, neće te obeshrabrivati. Druga, eni krug poverenja. Ako baš moraš da podeliš, deli samo sa 1-2 osobe koje su ti zaista oslonac. Ljudi koji neće sumnjati u tebe, već će te podržati, ali bez kritike koja ubija motivaciju. 3. Slaviš male pobede u sebi. Ne moraš da objavljuješ svaki korak. Svaka mala pobeda neka bude tvoja tajna snaga. 4. Adi dok drugi pričaju. Zapamti, većina ljudi provodi vreme pričajući o tome šta će uraditi. Ti koristi to vreme da uradiš ono o čemu oni samo govore. Doći će dan kada ćeš pogledati iza sebe i reći, drago mi je što sam ćutao. Drago mi je što sam čuvao ovo za sebe. Jer da nisam, možda bih odustao. I tada ćeš znati da je tišina bila tvoje najjače oružje. Sećam se kada sam prvi put odlučio da promenim karijeru. Bio sam mlad, ambiciozan, pun ideja. Moj prvi impuls bio je da svima kažem, da se pohvalim, da čujem šta misle.
Ali onda sam primetio nešto. Što sam više pričao, to sam manje radio. Svaka rasprava me iscrpljivala, svaka kritika me zaustavljala. I onda sam doneo odluku. Ćutim. Samo radim. Bez objava, bez aplauza, bez odobravanja. I znate šta se desilo? Napravio sam nešto što niko nije očekivao. I kada sam pokazao, reakcija nije bila, ma dobro, znali smo da to radiš. Reakcija je bila, kako si ovo uradio? I tada sam shvatio, ćutanje daje najveće iznenađenje. Još jedna prednost. Kada niko ne zna šta radiš, niko te ne pita i kako ide. Nema pritiska da se pravdaš, nema straha od osude. Nema potrebe da objašnjavaš zašto još nisi uspeo. Radiš u svom ritmu, gradiš u svom miru. Znate, kada govorim o tišini, ne govorim samo o tome da ne kažete drugima šta radite. Govorim o jednom dubljem, važnijem konceptu, o disciplini tišine. Tišina je više od odsustva reči. Tišina je stanje uma. To je sposobnost da umiriš unutrašnju buku, da ukrotiš poriv da stalno tražiš potvrdu, da obuzdaš potrebu da budeš viđen. Jer, hajde da budemo iskreni, teško je ćutati. Teško je ne podeliti svoj san sa svetom. Teško je ne dobiti ono malo trenutnog priznanja. Ali upravo tu se rađa snaga. U sposobnosti da se uzdržiš, da sačuvaš energiju za ono što je zaista važno. Ne rađaš se disciplinovan. Disciplinu gradiš. I svaki put kada odlučiš da ćutiš o svom planu, kada umjesto priče biraš delo, ti gradiš tu disciplinu. Jim Rohn je govorio, disciplina je most između ciljeva i ostvarenja. Ja bih dodao, tišina je put kojim taj most prelaziš. Disciplina tišine znači da kažeš sebi, ne moram svima da pričam, ne moram da budem viđen, ne moram da objašnjavam. Ja radim, ja rastem, ja znam kuda idem. I kada ovo naučiš, sloboda koju osjetiš je neprocenjiva. Tišina donosi još jedan dar, unutrašnji mir. Znaš li koliko energije trošiš kada stalno tražiš odobravanje? Kada stalno objašnjavaš drugima zašto nešto radiš? Kada pokušavaš da ih ubediš da je tvoj put ispravan? Ogroman teret. A kad ćutiš, taj teret nestaje. Ne moraš da dokazuješ ništa nikome, ne moraš da objašnjavaš svoje snove, ne moraš da se boriš sa tuđim mišljenjima. To je unutrašnji mir, kada znaš kuda ideš i više ti nije bitno da li iko to razume. Ljudi često pitaju, kako da izdržim, kako da ne podelim, kako da ostanem dosledan? Evo nekoliko stvari koje su meni pomogle i koje sam video da funkcionišu kod mnogih. Prvu, zapisnik. Svako jutro, pre nego što kreneš u dan, uzmi papir i napiši šta želiš da uradiš. To je tvoje poverljivo mesto. Tvoje misli pripadaju papiru, a ne ljudima. Drugu, disanje. Kada osjetiš poriv da kažeš drugima svoj plan, zastani, udahni duboko, postavi sebi pitanje, da li mi je zaista potrebno da ovo kažem ili mi je dovoljno da znam da radim na tome? Treći, tihi sat. Sat vremena u toku dana bez buke, bez mreža, bez obaveza. Samo ti i tvoje misli. To vreme učvršćuje tvoju disciplinu i hrani tvoje ideje. Četvrti, odlaganje nagrade. Kada postigneš nešto, ne moraš odmah da ga objaviš. Nauči da uživaš u pobedi sam sa sobom. To ti daje moć da ne tražiš validaciju s polja. Za mene, tišina nije samo alat za uspeh. To je duhovna praksa. To je trenutak kada si sam sa sobom, iskren do kraja. Nema predstave. Nema aplauza. Nema maske. Samo ti. U toj tišini počinješ da čuješ ono što je zaista važno. Svoj unutrašnji glas, svoj pravi motiv, svoju svrhu. I tada shvataš, ne gradim ovo da bi me svet video. Gradim ovo jer je deo mene. Sjećam se kada sam bio na prekretnici života. Bio sam u periodu kada ništa nije imalo smisla.
I onda mi je mentor rekao, povedi neko vreme u tišini. Nemoj da tražiš odgovore s polja. Oni su već u tebi. Bilo je teško. Prvih dana sam želeo da pobegnem. Hteo sam da pozovem nekoga, da se posavetujem, da pričam, ali nisam. Ostao sam sa sobom. I znate šta se desilo? Prvi put u životu čuo sam jasno šta želim, šta mi je važno. I tada su se moji planovi promenili. Tišina me vratila sebi. Zato danas, kada govorim o tišini, ne mislim samo na poslovnu strategiju. Mislim na najdublji oblik discipline i mira. Jer kada naučiš da ćutiš, ti postaješ slobodan. Dame i gospodo, došao je trenutak da shvatite jednu jednostavnu istinu. Svet vas ne pamti po onome što ste rekli da ćete uraditi. Svet vas pamti po onome što ste uradili. Nema nagrada za dobre planove. Nema priznanja za lepe reči. Nema aplauza za ideje koje nikada nisu oživele. Aplauz pripada delima. Poštovanje pripada onima koji završe ono što su počeli. I znate šta? Da biste došli do tog trenutka, morate da prestanete da govorite i da počnete da gradite. Koliko godina još želite da provedete govoreći, jednog dana ću, koliko ćete još puta reći, planiram, a da ništa ne uradite? Koliko još puta želite da dobijete onaj lažni osjećaj uspeha samo zato što ste nekome rekli svoj cilj? Dosta. Dosta izgovora. Dosta praznih reči. Dosta čekanja na idealan trenutak. Vreme je da ćutiš i radiš. Kada ćutiš, postaješ nevidljiv za one koji žele da ti naude. Kada ćutiš, čuvaš svu svoju energiju za ono što je važno. Kada ćutiš, tvoj san raste bez ograničenja koje drugi ljudi pokušavaju da mu nametnu. I onda, jednog dana, bum, pojaviš se. I ljudi kažu, odakle je ovo došlo? A ti znaš, došlo je iz meseci, godina rada u tišini. Od ovog dana postani ratnik tišine. Ne objašnjavaj se. Ne pravdaj se. Ne traži aplauz pre nego što si ga zaslužio. Ugradi u sebe ovu filozofiju. Radim dok me ne čuju. Ćutim dok me ne vide. I onda pustim da rezultati vrište. Ne moraš da napišeš dugačak post. Ne moraš da praviš video da bi objasnio šta radiš. Ne moraš da dokažeš nikome da vrediš. Tvoj život, to je tvoja najveća objava. Tvoj uspeh, to je tvoj najglasniji govor. Tvoja djela, to je jedina poruka koju svet treba da čuje. Prestani da govoriš. Prestani da najavljuješ. Prestani da tražiš potvrdu. Zatvori usta. Otvorite oči, pokreni ruke i radi. Završi ono što si počeo. Zato što negde duboko u sebi znaš, možeš više. Negde duboko znaš, nisi još dao sve od sebe. Negde duboko znaš da kad bi radio u tišini, mogao bi da napraviš nešto što će promeniti tvoj život. Završi ono što si počeo. Radi dok ne završiš. Ne pričaj, dok ne dođe dan da tvoji rezultati progovore za tebe. I onda, doći će dan kada će ljudi reći, nismo znali da ovo radiš. A ti ćeš se nasmejati jer nije trebalo da znaju. Jer sve vreme dok su oni pričali, ti si gradio. Dok su oni sumnjali, ti si radio. Dok su oni čekali, ti si završio. I tada ćeš znati, ćutanje je bila tvoja najpametnija odluka. Od danas nema više praznih reči. Od danas tvoje vreme ide na dela. Od danas tvoj život postaje najglasniji govor koji ćeš ikada dati. I zapamti, nikada ne govori ljudima šta radiš. Pusti da tvoji rezultati vrište toliko glasno da svet više nema izbora nego da te čuje. Ovo je tvoj trenutak. Sada ćuti i radi. Sada je na tebi. Prestani da pričaš, počni da gradiš. Ako ti je ova poruka pomogla, lajkuj, podeli je
i pretplati se, jer ovdje zajedno postajemo ratnici tišine koji osvajaju svoje snove.